Dobar dan, dragi ljudi. Dobar dan, kažete. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Imamo goste ovde u današnjoj emisiji. Čitaj krpelji. Nepoželjni krpelji, ali ne možemo od njih da se otkačimo, tako da to je to. Danas svi probamo pljeskavicu. Ne znam tačno kako se zove ova brza hrana, zato što je skoro otvorena, ali čim Ivan ode na naruči, znaćemo i reći ćemo kako se zove brza hrana. U stvari, vi ste videli u naslov. Sve će biti mnogo pametna. Da li je ovo najbolja pljeskavica u Leskovac? Vidjet ćemo sada. Znači, za mene mala gurmanska, za Ivana obična velika, za Luku malečka najmanja, djačka neka. Je li tako, Lukice? Da. Da, a za Danijelu? Šta mi date, samo da je džabe. Eto zašto su to naši dragi krpelji. Ivane, poskoči za pljeskavice. I gledaj ko se zove brza hrana. Mislim, ljudi znaju, ali mi još ne znamo. Ovo je prvi put bukvalno da jedemo tamo. Ivan je bio na ruči pljeke i zove se tajni ukus ova brza hrana. Tajni ukus. Što ste vi već znali, jeste videli naslov. Kako se Luka zove? Tajni ukus se zove. Čekamo, 15 minuta treba sad čekamo. Pa ćemo svi zajedno, grupno da jedemo, porodično. Jedva čekam. Jeste! Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Snima se. Računi si uzela, ali se zabrvio. Uzeo. Aj, daj prvo račun da vidimo, koliko miriše. Ja znam računa, daj pljeke prvo. Čija je ta? Tvoje. Miriše mnogo good. Ho ho ho! Mogu da kažem... Šororo! Ovo je moja. Veličina odgovarajuća, debljina, ima i slaninka, ima i kačkavalj. Da li je neko gledao možda ovaj moj serijal? Ja stvarno ne znam. Ne znam. O, gledaj Ivana koliko je! Ha, ha, da vidim tvoju! Ma beži moj pljeskavicu. Mišovi, a vaše kakve su? Jesu korektne vaše? Jesu. Ako nas pita... Vaš mišovi. Za Luku je samo sa kečapa, tvoja ova druga. Odlično. Mogu li da vidimo tu malu običnu? Djačku. Djačku, da. Pokaži malo i ovaj pljeskavicu. Ej. Da vidim, daj ja stavim vam ovako, daj. Evo, ovo je mala djačka. Neko je već gricnuo malu djačku, samo sa kepačom i skroz je korektna ova pljeka. Lepinje su mnogo dobre. Ja sam gricnuo. Ti si gricnuo. Neki je miš. Miš je gricnuo, dobro. Izvolite mišu. Daj tvoje da pogledaj. To je njena ista, valjda. Pa isto je, ali... O, lepinje su top, da, skroz... I zapečene. I zapečene su, da, i meke su. Čekaj da jedi, treba se slikamo! Ne, vi možete. Pada kiša napolje. Pa, da počnemo. Da počnemo. Odlično mirišu pljeke, veličina je zadovoljavajuća, lepinja, odlično isto. Baš mi lepo. Je li baš lepa pljeskavica? Dobro. A da je kesa ona sa salvetom? Nema salveta. Zaboravio onda. Ja sam sam trebalo da uzim. Ja trebalo sam da salveta. Eto. Moja pljeka je odlična. I za veličinu, i za ukus. Mislim da možda imam ovaj sjetak od mene. Nisam siguran. Sočno je. Moram da gritnem još jednom, možda se predomislim. Bogu mi... Teška odluka. Onako, kačkavalj je taman zapečen da krcka. Mnogo lepo krcka. Ima slanina i nije samo belo. Lepinja je... Dušička, toliko je meka. Zini. A znate kod mene, meni je odlično sve. Mogu kažem, lepinja je baš, mislim, zapečena, krcka, fina. Dragi gosti na emisiji, kako vam sada čini pljeka? Vrh. A tebi? Lepa.
Ovdje nisu kompetentni. Šalim se, pljeka je stvarno odlična. Imali smo konstruktivnu raspravu gdje sam ja tela dam 9,5, ali me Ivan ubedio da dam 10. Šalim se, nisam ubeđena, ali generalno ne mogu nađem neku manu. Zamislite, molim vas. Ne kuđe u anale, zdravo, zdravo, bate. Čim ne možda nađeš manu, to je 10. Ne kuđe u anale, ne znam koja je ovo epizoda, mislim da je 8. Prvi put od mene 10 za tajni ukus. Pljeka je stvarno odlična, ima ukus na meso. Što reče Danijela, ništa nije jela, pteće go, ne pljeke kad smo bili mali. Kad je meso i malo ukus na meso. Salete nemamo. To sam ja kriv, nisam uzao. Ostavi malo tu depinju i kaži ocem. Znači... Od mene ocena 4, ovo ništa nije. Šalim se, i od mene 10. Odlično. Ovo je 3. setka koju Ivan dao inače. Ovo koje 3? Da čekaj, zadnje klupa ne da ocenu, ajde. Koje su ocene? 10. Ja sam se setio jednu zamerku koju imam da kažem. A to je da nije mala opcija za pljeskavicu veću od 300 grama. Ja mislim ovo treba mi neka pola kilo. Tebi će bude sve ukinuto, samo ti kažem, samo nastavi. Kaži koliko košta ovo sve. Čekaj. Ajde, izvadi račun dok je, mi kaži. Sad ću da izdiktiram. Ovako. Gurmanska manja, to je tvoja, 220 grama, 300 dinara. Onda ide pljeskavica, mala, 160 grama, 220 dinara. Onda pljeskavica moja, 300 grama, trebalo bi više. Kako te udarim sad pred ljudi? 350 Ajde. Dinara. To je to. Istorijska epizoda. Kukakolice, javi se. Ebe, sve se zatrčaše se, noge iskršiše da se jave. Šta vam kažem, ljudi moji, pljeka... Čiviš kad se meni jave. Pljeka je zasluženo dobila 10, tajni ukusi. Mislim, od Ivana relativno lako dobiju velike ocene, od mene ne. Ja sam loš policajac, on je dobar policajac. Ja nisam policajac. Stvarno je pljeka i dovoljno velika. Luka je policajac. I dovoljno je velika, lepinja se topi. Svi smo zaključili da su lepinje savršene, znači onako... Ma, apsolutno nemam reći. I malo je dovoljno i kačkavalj, i slanina. Definitivno ljudi nisu štedeli na ništa. Tako da cena sasvim i više nego korektna za pljeku. Ja sam stvarno prezadovoljna. Da, draga, tako je, draga. Neće ima ništa da kaže, rekli smo da on je relevantan, mnogo lako dala 10, ovako. Sve u svemu, ko se nije subscribe-ovao, obavezno da se subscribe-uje ili zaprati ovaj kanal, ako ne zbog pljeskavice, onda zbog razni neki drugi sadržaj koje plasiramo na kanalu. Čuri, baci mi iz kola, rešila sam. Zajedno s Luku! Neki neozbiljni ljudi u ovom autu, ima da stavim naslov, zabranjeno, Zabranjen ulazak, neozbiljno. Mogu da vas samo nadogvestim da mi je mnogo drago što smo još živi, zdravi, niko nas nije otrovao, mada imamo neki stomačni problemi, ali to nema veze sa pljeskavice, nismo odavno bili u ovoj akciji, tako da sve je u najboljem redu i obavezno posetite i tajne ukuse, to je tajni ukus, zato što možda se vama neće sviđa, možda će vam se sviđa mnogo, možda niste znali da je dobra pljeka, ali sad znate, zahvaljujući nama, tako da do sljedećeg viđenja uživajte. Doviđenja. Ćao. Ajde, maknite zadnje klupo. Mahni, maši.